Tak, inaczej to będę Wydam. Daj, daj, až sa podajú, aby ti naše gráda za Almárom. No, ako ste videli video, videli ste, že sme mali... Že sme mali Almár napio. Že sme mali to plesali už náš dobrý posol. A náš dobrý posol, kreče dali. Želím vám dobré jutro, ime kanála Eko Obitelí i už moju uvaženú suprugu. Nastavljamo dalje. Evo vidite, na stolu stoju tanjuri, imat ćemo goste, sad ćemo ih ugostiti, ko u saboru, ma zajebavam se. Idemo ove tanjure povezati s onim našim tamo u kuhinji šta treba. Evo supruga, ja tebi prepuštam kadar. Pa Geri... ja, ništa, rekao si se uvodu šta je trebalo reći. Vidjet ćemo šta možemo, ovo su bili tanjuri, ovaj tanjuri, tanjur za... Pa zidu, ja mislim da, na zidu, i ova je tanjur stajala u zidu, to isto ova se nije. Ovo su oni nekadašnji, ako se sjećate, tanjuri, ukrasni tanjuri što se vješaju na zid, a ovo ostalo je u dio dosta. Ja mislim, više malo, ovo je puknuto, ovo se mora baciti. Dobro. Da im greš tu puknut, i ovo su... A čuj, to je možda i od potreba podromalo pa... Dobro, ovo je sve dobro. Da, dobro ti je kakni. Ovo je sve u redu. Ovo je u redu. Mislim da su ovi svi u redu. Dobro, i kuće šta s njima? Sad bi trebalo negdje. Ne, samo koji bi išao s njima. Čekaj. Okej. Ovdje, ovo je ovdje. Tu još ima jedan. Ovo su svi različiti. U jedan kuhni imat će šta bi bilo isto. Ovo mislim da to više manje... E, da, različiti tanju... E, čekaj. Ovo je isto dio servisa. Čekaj. Ovo je različito. Različito. Staviti ovo dosta što imamo u kuhni, to je dosta, a ovo ćemo imati za sad ponovno za rođendan, nećemo ovoga... A kud ćeš ih onda metnuti? Stavit ću ih, razmišljam sad kuda ih stavim. Pometnijem... Možemo pomaknuti krevet. Da, evo, sad ćemo ići to napraviti. Daj ovu... Evo ga. ...kuravicu nekam premi. Ovo bi mogli gore ovdje, stvarno moram sad vidjeti. Ti si rekla što metnu tamo u odmar. Aha, budem u odmar stava, da. Samo da izvadimo sad. Čekaj, daj da se ja tamo zavučem. Pa da ja to sve pomaknem, a ti nemoj ih povlačit se. Da ne... Ovo čekaj,
Čekaj da dignem samo ovo što mogu dići. Nema godina da se sve nije previše. Rekao sam ti da ću ja tu ući, da ću tu sve... Ajde onda da se razamijenimo. Da se mimo idemo. Da to malo povuči. Očemo... Da vidim koliko ja smijem tu ići. Pazi da ti nešto ne bi palo iza. Ali ormar ti je pun. Nije da je pun, nego samo neki. Čekaj. Ako će njega dignuti. Ne znam zašto ako je to mala robica. Dakle je to tu. To, pa zato što je ono što je dobro u sobi. Ovo ti je ljetna roba i mala roba unutra. Mala roba mi bi trebala ići gore, jer ako dođe robe, nemamo kam, kužiš. Pa, dobro, to sam privremeno samo stala, ali neće to stalno stajati. Pa dobro je. Čekaj, čekaj. Tebi nisam da odmah, veš? Pa dobro, samo da maknem kadu, bože, mogu dignuti kadu. Pa da nije teška. Dobro, možeš sam kadu. Sve te vode još. Puna boca. Maske. Po meni budemo metnuli one male kablice koje će bude krajić. Sad je. Pođeš. Da nema tog dimnjaka. Ja ga krenite, ja se manj stane. Da vidimo da će sad ići. Oće. Evo ga. Dobro, ova se vrata ne mora ide otvorit skroz. E sad. Tako. Kada unutra ide, ak će stat, ona za to da hoće. Zavisno. A, hoće, aha. Ovak će stat. A, u materiju. Tako je, gledaj to u kameru. Lupila sam se u glavu. Ja, zato je, da ne budem sad, ja, prost. Tako. A čekaj, zakaj, a gdje ćeš ove tanjure staviti? A ne znam. Torba i kišobran je ometni na dno dole. Na dno, na sloni. I kiše, brana, ako stane, stane. A Tanju i ovo termotorbu metni isto dole na taj kiše, brana. I to ti je to, i Tanjure metniš gore i mi smo pola posla gotovi. Tako. Ova voda ide gore. Tako. Ovo je dokument. Zavod za zdravstveno osiguranje. Koga čega? Moj. Šta je rješenje? Voda je mi hodno za brava se koja se je prava rodina briga. To ide gore. To ide gore.
I to je to. Oni su... Tako vam je to, dragi naši. Snalazite se kako znate i umijete. Da. Imate u kući malo prostora. Pa stavljate u ormaru koji inače ide roba stvari koje... A, pa dobro, poznam ja ljude koji imaju tako pa šta. A tu možeš metnuti naše jakne i sve. I dobro, imate malo rednije i bok. Makar su različiti tanjuri, ali opet bolje malo novije dati, malo ljepše nego sve. Potrgano i nikako porazbijano. Zapravo. Tako. Eto ga. Evo. Eto da. Kada smo metnuli? A? Kada smo metnuli? Jesmo. Da je nisam stala, ne bi mogla otvoriti ormar. Valjda se neće kutrljat. Valjda. Neće. Teško je gosala da je bubnula prvom prilikom. A, ona nećeš. A ne možeš ti. Ovako. Ište. Eto ga. Evo, dragi naš, to bi bilo to. Mi smo sa, jedino, još ove velike stvari probati. Igračke. Ha, mogu igračke ostati, samo ću igračke. Pa samo i složi i bok. Složi. Igračke. Veće, ovo su ove što doktori imaju u salama, ne znam da kada smo to kupovali, ništa ne sjećam što je to bilo. Uvijem nešto u čestu, jer košaju tu. Ovo ću tu bolje staviti. Jedan ovo i tako da je, ali ne bomo tu ništa rješali, eventualno Ivanovu kraću robicu. Tak. Tu možemo... Ajde, kraću, magarcu. Ove igračke guralice i to, možemo mu tu natrpat. Složite ove sitne igračke i tak se ne igra s njima, samo i razbaca. Da. Samo i razbacuje i nema koristi nikakve od toga što ima igračke na krevetu. Razbacuje i ga nama nerez. Nama je nerez i zauzima mjesto. Ne možeš ni sjest na krevet ni leći. Ajde, Meda, pa kak da te stavim? A dobro, ti možeš ostati. Ti možeš biti kao jastuk. Tak. Da. Kao jastuk, ok. Ne niko unutra.
Pa to može biti skladište za igračke. A kaj sad? Evo igračke sam. Ovo što sam trebala pred kamerom napraviti, to sam napravila. To smo rekli da ćemo pospremati pred kamerom. Okay. Evo, dragi naši, ovo što ste vidjeli da smo pospremali pred kamerom, to smo planirali pospremati pred kamerom, a ovo ostalo, to ćemo pospremiti iza kamere i to ćete sljedeći put vidjeti kako smo pospremili. Vidjeti, kako ćeš vidjeti iza kamere? Pa, dok je kamera ugašena, to sam ti ja reći. Ovo ćemo naknadno pospremiti i sljedeći dobro, put... Dobro, okej. Okay. E, idemo još sobu srediti, to je to, idemo onda mi vam i tamo ovaj veš izbacimo na štrik i slobodno. Da, evo, to je to, dragi da, naši, to bi bilo to. Ovo su još sitnice što trebam pokupiti po krevetu i nešto baciti, a nešto odnijeti u sobu, pospremiti, to je to. Do tada, lijep pozdrav i vidimo se u sljedećem videu.